30 kg, 10 kg. Cige, joj, kada cige. Hajde ljudi unutra. Kad ćemo mi? Valja, imali smo mi šanse, jebi. Sad ću se Da, malo snima ovako. što ću snimat? S mene snima ljudi. Nešto sam stisnuo. Nisi stisnuo ništa. A moram ruku maknuti. Što to tako? Spusti ovo. Ako te lakše spusti. Nije mi lakše, nego je kvaliteta. Evo vidiš ovako, gledaj. Aj, sim. Aj ti, tak, aj. Sad ću ja morat snimat, aj. Ajmo gola, ajmo gola. Uf, malo je falilo. Moram ja gledat ovdje da bi znao šta se... Nešto dosta smo snimati. Pazi.